Da zima još uvek nije pokazala sve nevolje, pokazuju i najave meteorologa za naredne dane, u kojima se očekuju ledeni dani sa padavinama, kišom, snegom i niskom temperaturom. Vozači kažu da za sada na putevima nema problema, ali da je potreban oprez zbog vlažnih saobraćajnica. Svako je dužno da se prilagodi uslovima, prvo i prvo mora imati opremu. Trebamo da pazimo i to baš dobro, s obzirom da nailaze ti dani koji su najavili. Kod nas je dobro, suvo je za sad. Javno komunalno preduzeće Komunalac u Inđiji spremno je za naredne dane. Mehanizacija je u stanju pripravnosti, a obezbeđene su dovoljne količine rizla i soli. Ono što građane treba da interesuje, više veće količine soli su obezbeđene. Pripremljeni smo za eventualne padavine nove. Bilo je prošle nedelje najave da će biti, izgleda nas taj ledeni talas prolazi. Na području Šida zimska služba spremna je da interveniše u slučaju padavina. Nadležno komunalno preduzeće intervenisaće u skladu sa potrebama, rekla je Dragica Milić, šef odseka za infrastrukturu opštine Šid. Mi smo obezbedili dovoljnu količinu soli i rizle da bi bili u pripravnosti, pošto ledena kiša koja se najavljuje i sneg predstavlja opasnost za naše puteve, tako da smo mi u pripravnosti za sve eventualne nepogode koje nas mogu zadesiti narednih dana. I nadležno preduzeće za puteve u Sremskoj Mitrovici spremno dočekuje ledeni talas. Miroslav Keser, direktor preduzeća Sirmium Put, kaže da su spremni svi neophodni resursi. Kako nas je obavestio Miroslav Keser, direktor preduzeća Sirmium Put iz Sremske Mitrovice, i mitrovački putari spremni su za reagovanje u slučaju padavina. Preduzeće za puteve u opštini Ruma također raspolaže sa dovoljnim količinama agregata, rizla i soli. U slučaju snega intervenisaće službe koje dežuraju 24 sata. Preduzeće Komunalac u Rumi raspolaže dovoljnim količinama agregata, prate meteorološku situaciju i reagovaće pravovremeno u skladu sa potrebama.